Spomenuli ste finansijsku situaciju i rekli ste da je relativno stabilna. Da li možemo čuti još neki detalj o tome kad reč o tom poslovnom delu Radničkog? A ono što je karakteristično za fudbalski klub Radnički Pirot, a verovatno i za jedan drugi, to je da je klub praktično na budžetu grada Pirota. Znači, grad Pirot odvaja velike sredstva kada je u pitanju sport, ne samo fudbal, košarka, atletika, svi ostali klubovi dobiju sredstva i zahvaljujući tome imamo potpuno stabilnu situaciju. Mislim da smo imali nekde oko 21 milion za 2017. Verovatno će to nešto biti više u 2018. godini. Potrudit ćemo se naravno da imamo još neke prihode mimo ovoga što vam govorim, ali mislim da je to sasvim dovoljno da možemo da ovako bez ikakvih problema završimo sezonu pogotovo prolično. Da li ćete zakazati vanrednu skupštinu Radničkog? O tome ćemo verovatno na nekoj od narednih konferencija. Ako me pitate da li će biti promjena u upravi, pa mislim da će biti i tu promjena. Kao što smo donekle rešili da promenimo ovu našu takmičarsku ekipu, a bit će i tu verovatno još nekih promjena. Verovatno ćemo pokušati da pojačamo malo i upravu sa ljudima koji su pre svega mogu i finansijski, ali i na drugi način da pomogu. I sad još jedno pitanje mlađe kategorije, formiranje bolje možda struke u tom delu. Ovu pauzu u takmičarskom delu ćemo iskoristiti naravno da malo sagledamo i taj obrazovni deo koji svakako zasluži mnogo veću pažnju. Znači, sami znate i prošle i ove godine imali smo jedan veliki problem, a to je da u omladinskoj selekciji imamo svega trojicu, četvoricu, dečaka iz Pirota. Mislim da je to jako, jako loše i pokušat ćemo svakako da to ispravimo. Ono što je dobro, čini mi se da kadeti, dolazi jedna generacija kadeta koja je jako dobra i talentovana i pokušat ćemo da to bude nekakva osnova za omladince, a bilo bi predstavljeno da iz svega toga 5-6 protima za postavljeno.